neko razgovara, neko se kuca, neko spava, neko pije pivo, čikalero ti džaraš, gara, prasiće se okreću, Vaskrs, evo da se poverim ovo u dim. Lele! Muzika u pozdini, kuće na šljive. A, nešao. Nešao. Oho, da imamo ko ide. A, ima do želja. On se ženi preko sutra. Jovan, Jovan. Gde si ovo, dravo komšo? Kakva situacija na Bojno polje? Odlično. Dobro. E, ide direktno na jo... Znači, Vaskrs, tucanje u što veći vodu, samo tvrdo. Jo.